Radmila Vasić. Dobroveče i od mene. Pozdravljam vas u ime Srpskog pokreta Dveri. Ja sam Radmila Vasić, član predsjedništva. Večeras sam prvi put u Obrenovcu. Meni je zadovoljstvo što sam večeras sa svima vama i sa vama koji sedite tu i koji ste odvojili vreme da dođete da nas saslušate. Moram da kažem da je tema dosta teška, čija je naša kuća. I veoma je neverovatna koliko je istinita. Čija je naša kuća? I ja se svaki put pitam, ne samo kada su u pitanju migranti, nego generalno i kada su neke druge stvari, Bože, da li je ovo moja kuća? Da li je ovo moja država? Da li je ovo moj grad? Koliko je tema teška, hoću da kažem i to da smo više puta napadani kao pokret Dveri zato što smo se javno deklarisali da smo protiv politike vlade Republike Srbije da nasele migrante u našu zemlju. Mi nismo protiv migranata. Mi nemamo ništa protiv njih. Čak, šta više, bili smo veoma dobri domaćini, veoma smo ih dobro prihvatili i, da kažem, veoma smo im pomogli, bez obzira što smo mi možda i u težoj situaciji nego što su oni. Znači, ja još jednom da kažem, mi smo protiv politike vlade Republike Srbije da nasele migrante u našu zemlju, da nasele našu dedovinu. I zašto bismo mi to uopšte dozvolili? Želim da skrenem par, da kažem, važnih i da vam pokažem par važnih dokumenata. Ponela sam, možete to kasnije i da snimite i vama ću da ostavim. Da nekako svi zajedno dođemo do naših komšija, do građana, ne samo Obrenovca, nego cele Srbije. Možda ste vi trenutno ugroženi zato što je taj centar za azil ovde u Obrenovcu. Možda su ugroženi u Vranju, Preševu, Šidu i gde god ima tih centara. Ali verujte, svi smo, ali baš smo svi ugroženi. Ja se uopšte ne osjećam bezbedno ni u Beogradu. Prosto razmišljam da li mogu posle 12 da se vratim kući. Posle nekog vremena, neverovatno. Prošle nedelje sam šetala Knez Mihajlovom. Hoću da skrenem pažnju, mada iskačem iz one teme što sam ja, da kažem, večeras htela da vam kažem. Ali srela sam i više puta srećem migrante koji su pre svega dobro obučeni, koji imaju najmodernije telefone, koji svi govore engleski, koji su kupili one kofere kao što smo gledali u onoj našoj seriji koja se reprizira milion puta Porodično blago i koji su stali u menjačnicu. Pa mislim, možda ništa ne znači, ali meni je baš bilo teško. Mi imamo toliko siromašnih porodica, toliko neuhranjene dece, toliko su nam ta deca na samoj toj granici siromaštva da pitanje koliko dnevno obroka imaju. Videli ste ovaj slučaj kakva su naša deca u tim domovima u koje su smeštene, u kakvim oni uslovima žive. I mi sada to sve zanemarujemo i bavimo se problemima migranata, kao što sam već čula, ni krivi ni dužni, to smo preuzeli da radimo. I ko je nas uopšte pitao da li mi to želimo da radimo? I zašto bismo mi to želeli da radimo? Mi imamo toliko naših problema, imamo toliko naših izbeglica, toliko raseljenih lica kojima ništa nismo pomogli. Naprotiv, od njih smo napravili da su neki ratni profiteri, da su prodali svoja imanja i ovde pokupovali kuće, posao i sve ostalo. Znači, svoju braću, svoje sestre okrivljujemo, a oni su samo isterani ili su jednostavno nisu mogli više da izdrže i otišli. Možda je taj neko prvi prodao po nekoj visokoj i velikoj ceni, pa može da se ovde širi, bahati, ali svi ostali su prodali bud zašto ili su prosto ostavili svoja imanja i otišli. I mi te iste ljude trpamo u isti koš sa onima jedan, dvoje, troje, trojica njih koji su prodali možda za neki veći iznos. Pričam o ljudima, o našoj braći i sestrama sa Kosova i Metohije. I to je neverovatno da neko baci takvu kosku da se mi između sebe svađamo, a u stvari mi imamo neprijatelje sa strane. Mi treba se borimo protiv neprijatelja koji nam dolaze sa strane.
I da ne bih previše išla u širinu, vratit ću se da vi stvarno imate mnogo problema, a ako želite možemo o tome na kraju da pričamo, da nam skrenete pažnje na neke konkretne, a na koje bismo mi, da kažem, ukazali na nekim konferencijama ili jednostavno postavili pitanja i predsjedniku i premijerki. Ono što prvo želim da skrenem pažnju, a to je Dušan već rekao, da sam se ja iznenadila, tražeći neke podatke da vidim šta je najnovije, šta se dešava po pitanju Obrenovca i uopšte migranata, tu odluku da se odobrava formiranje, odnosno otvaranje centra za azil ovde kod vas, koja je doneta 16. juna 2021. godine. Prosto se pitam šta ste vi bili do sada i do sada ste imali migrante. Znači, ovo je nešto novo što su vam spremili i sigurna sam da nije dobro i o tome stvarno vi treba dobro da razmislite i da se pokrenete i da se probudite i da se pobunite, jer je ovo vaša kuća i ne smemo da dozvolimo da nam rade sve što nam rade. Znači, to je nešto što me prosto iznenadilo. I to vam je u centru i prvi moj neki predlog, a to je predlog možda za naš pokret, za sve nas, vi ste svi ovde ugroženi, odnosno svi smo ugroženi i to je nešto zbog čega treba da se ujedinimo i zajedno organizujemo i štandove i neku vrstu peticije da se taj centar ne realizuje. To je prvo što bismo mogli da uradimo. I to je, da kažem, poziv da razgovarate sa svojim komšijama i sa svojim rodbinom, prijateljima, da to pokrenemo i da to sprečimo. Moramo da shvatimo da je sve do nas. Niko neće doći sa strane da nam to reši. Drugi problem na koji želim da vam ukažem, što smo već čuli, tačno, mi imamo podatke da je Srbija, odnosno ovakva naša policija, prosto se pitam zašto su na to pristali, i zašto uopšte na sve pristajemo? Ljudi, valjda svi možemo da kažemo ne. I to je mnogo bolje. Mi imamo evidenciju i zvanično smo dobili kao Srpski pokret Dveri, i to ću vam kasnije dati, od Narodne skupštine Republike Srbije. Znači, zvaničan podatak da je registrovano imenom i prezimenom, a to je već pod znakom pitanja, pošto oni imaju više imena i prezimena i ne znam kako to sve može da se kontroliše, ali verujte da imaju i duple lične karte i duple pasoše i da ne pričam dalje. Znači, tačno 618.412 stranih državljana koji su zatražili azil. Verujte, većina njih je prošla i otišla, ali upravo se vraćamo na onaj problem. Šta god oni tamo da urade u inostranstvu, bilo kakav prekršaj, krivično delo, da ne pričamo o nekim gorim stvarima, ono što spremaju ili što imamo informacije da mogu da budu neka vojska koja će porobiti Evropu, a mi smo već mali pa mali. Mi smo samo još jedna kolateralna šteta u celoj toj priči. Svesno pristajući na sve to. Ili koriste. Nekom je korist, nekom je šteta. Da. Korumpirani političarima koji svesno rade to što rade, njima je korist. Znači, 618.000 migranata je registrovano kod nas. Ja postavljam pitanje zašto smo mi to morali da radimo. Opet ono, mi smo morali. Zašto smo morali? Pa čekajte, bombardovani smo, svašta smo preživeli, pa možemo i da kažemo da nećemo da ih registrujemo. Oni su napustili svoje zemlje i moram da kažem, ostavit ću vam podatke, znači ovde je dato pojedinačno koliko je, iz koje zemlje je koji migrant registrovan. Vidjet ćete da uopšte ne dolazi iz zemlje gde su sukobi. Znači, prosto je ciljano to odrađeno. Ono što kažem, to što sam rekla, već je problem što će nam ih vraćati, što ćemo mi biti u stvari taj jedan običan parking za sve te migrante koji će doći ovde kod nas. Evo se izvinjam, ali opet taj parking, opet se plaća, nije besplatno. I neko će naplatiti taj parking. Neko će naplatiti taj parking. Tako je. A mi ostali ćemo snositi posljedice održavanja tog parkinga. To je ozbiljan problem. Pa da. Sad kad smo već kod novca, hoću da kažem da smo bez veze preuzeli i neki novac od te Evropske unije da bismo kao pomogli migrantima, što nas na neki način vezuje i pravi nam to ropstvo. Ja se izvinjam, ako mogu samo da dobacim za Evropsku uniju, američko pravo kaže sljedeće tumačenje. Vrlo, vrlo koncizno je submit and we will decide
if you are needed to our society. U prevodu, predajte dokumenta, a mi ćemo odlučiti da li ste neophodni, odnosno potrebni našem društvu. Apropo, kad bi se vratili na istorijske podatke, to je kao što je bio slučaj, recimo, sa Beogradnicima, koji su došli u Srbiju, isto su proterani ratno stanje, bla, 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 to što su znamo bili potrebni. Tada i neodlučeno je da, što se pokazalo kroz istoriju, da je njihov ostanak u kraljevini SHS, po kraljevini Jugoslaviji, bio izuzetno delotvoran na našu naciju, našu državu. Kao što je i pre toga, vek i po, isto se desilo u kontrasmeru, kad su Srbi odlazili u Austriju, po istom principu, odnosno kasnije iz Austrije odlazili u Rusiju, po istom principu, potrebne vojske u tom trenutku da se bore protiv islamista, odnosno Turaka i Tatara. Ono što je jako bitno isto naglasiti, a to je da ti ljudi se uvek pozivaju na neku solidarnost. Ali... E, mogu ja završim, pa ćeš onda, Dušan? E, izvinjavam se, Dušan, da bit ću kratka. Ono što sam žela da kažem, neverovatno je da su ti migranti došli iz nekih svojih zemalja, da su ušli u Grčku, koja je članica Evropske unije, i da tu nisu registrovani, da su izašli iz Evropske unije i da su želeli da prođu kroz Srbiju i da ih mi registrujemo. Pa ne znam zašto smo mi to radili. Zašto bismo uopšte imali podatke o tim ljudima? Neka ima podatke onaj koji ih je naterao da to rade. Šta želim još da kažem? Kada kažu da trenutno, ja bar imam neku informaciju da imamo možda i 9000 migranata. I kada kažemo i kada čujemo da kao neće oni da ostanu ovde, otići će. Verujte da lažu. Znači, godine prolaze veoma brzo, proći će 5, 10, 20 godina, već im je sada zabranjeno da izađu iz Srbije, ovde će stvoriti porodice, mi nećemo ni primetiti, oni će ostati ovde i biti pored nas. Verovatno ćemo mi morati da odemo ako nastavimo da ćutimo i da gledamo šta se sve dešava u našoj kući, a da ne reagujemo. Želim samo još dve stvari da vam kažem. Vaša gradska opština je od 2013. do 2016. donela jednu odluku da uz pomoć komesarijata za izbjeglice obezbedi 1,5 miliona evra da reši problem ne samo izbjeglica, raseljenih lica i migranata. Tad je već krenula, 2014-15. godine krenula ta kriza sa migrantima. Vi ste već imali 2014. sopstveni problem, to su poplave, koje pitanje kako su rešeni, kako ste prošli, koliko vam je država pomogla, to je sve pod znakom pitanja. Možemo o tome neki drugi put da pričamo. Ko je koliko prevaren 2014. na televiziji ispada da ste svi dobili sve, a verujem da je to samo jedna obična reklama i dobar marketing. Znači, 1,5 milion evra za izbjeglice, raseljena lica i migrante. Od 2017. do 2021. još 1,5 miliona evra zajedno sa komesarijatom izdvojeno za rešavanje tih problema. Da li možete da kažete da je uloženo 3 miliona evra u vašu opštinu, da ste videli da je nešto urađeno i za te izbjeglice, i za ta raseljena lica, i na kraju za te migrante? I koliko je, da vidite da je taj novac uopšte došao. To uopšte nije mali novac. Taj novac je mogao da reši sve probleme svih tih izbjeglica i raseljenih lica. O migrantima neću da govorim. Mislim, ja stvarno hoću da budem dobar domaćin, ali ništa više od toga. Mi nemamo novac. I taj novac koji dobijamo, to su neke smešne pare od Evropske unije trenutno, a mi smo u obavezi da im damo smeštaj, hranu, lečenje, znači socijalnu zdravstvenu zaštitu, obrazovanje. Ko će to sve da izdrži i zašto ćemo mi to da radimo? I na kraju, najveći problem, i neću više da dužim, i neću više da vas opterećim, i ovo su stvarno teme koje su krupne, ne tiču se baš možda vaših ličnih problema sa kojima se vi susrećete, a to je davanje državljanstva. Znači, ja sam donala podatke da je Ana Brnabić potpisala odluku o dodeli državljanstva osobi migrantu iz Iraka, gde imamo ime na početku, da je u zagradi drugo ime, umesto da to ime piše na srpskom kako se čita to njegovo ime,
da je to državljanin, da je rođen u Iraku, da ima državljanstvo Velike Britanije i da sada dobija državljanstvo Republike Srbije. Ja ne znam da li to uopšte može. I doba, kako je ta, kome treba državljanstvo Republike Srbije ako ima državljanstvo Velike Britanije? Meni to nije jasno. Znate koliko takvih odluka sam videla? Znači, prosto su nepotpune, netačne i takve odluke potpisuje naša premijerka. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, ja sam tu i šta god želite da pitate na kraju, ali svakako vas pozivam na jedno jedinstvo, na tu neku zajedničku borbu i da pre svega dođemo do svih naših komšija, da im ukažemo da postoje problemi, da treba da ih rešavamo i da je do nas, a ne do nikog drugog sa strane. Hvala vam puno. Na kraju da se zahvalim u svoje ime na što sam večeras ovde sa vama. I hoću da kažem da treba da znate da je ova vlast jedna, ne samo najgora, nego je, da odemo sa tim uverenjem, sigurni da je zadužila i nerođenu decu, koliko je kredita podigla. Ono što je problem, što mi ćutimo i sedimo i kuckamo poruke, lajkujemo, bunimo se na Twitteru, Instagramu i Facebooku, ali nismo izašli da protestujemo ispred predsjedništva ili ispred Skupštine Republike Srbije. I poruka večeras je da se mi svi ovako oko ovog zajedničkog problema ujedinimo, da pokrenemo peticiju i da to bude prvi praktičan korak, da pokažemo da se ne slažemo, da se tu otvori centar za azil. I na kraju, i to je i naša poruka i zadatak svih nas iz Pokreta Dveri, ukoliko sve ono što su pokrali ne budemo vratili u budžet, mi nećemo moći ni da ništa da uradimo. A svakako da pored što toga moramo da vratimo sve što su ukrali, oni moraju za sve to što su uradili da odgovaraju. Hvala vam puno.